Nalazimo se u neposrednoj blizini Kovina u ataru sela Pločice na parceli od 105 hektara na koje je posejan kukuruz. Firma Agroprodukt Bumbarevo Brdo odlučila se za Damine novi preparat Coltrane zbog izuzetno širokog spektra korova koji se nalazio na ovoj parceli, kao što su poponci, vijušci, ogroman pritisak štira, ogroman pritisak ambrozije, izuzetno veliki pritisak čička. Trebalo nam je rešenje koje će brzo, efikasno, u najkraćem mogućem periodu osloboditi ovu parcelu iza nas od velikog prisustva korova koji su počeli da ugrožavaju samu proizvodnju kukuruza. U sastav Coltrane-a ulaze dve aktivne materije, dikamba koji je hormonski preparat i aktivna materija iz grupe triketona, mezotrion. Ovde mezotrion koristimo za rešavanje jednogodišnjih širokolisnih korova, dok kombinacija mezotriona i dikambe dovodi do savršenog rešavanja višegodišnjih najtvrdokornijih širokolisnih korova u kukuruzu. Upravo sinergijom ove dve aktivne materije mi imamo potpuno rešenje za sve širokolisne korove na našim parcelama. Zašto se treba odlučiti za Coltrane? Mogu slobodno da kažem da je Coltrane revolucionarno rešenje gde smo izvukli najbolje iz dve aktivne materije, sačuvali smo fleksibilnost mezotriona, odnosno vreme primjena do 9. lista i dobili smo super brze efekte koji karakterišu u dikambu. Imamo sveobuhvatno rešenje za apsolutno sve širokolisne korove koji mogu da nam naprave problem u kukuruzu. Coltrane se izuzetno dobro meša sa preparatima na bazi nikosulfurona. Kompanija Dama u tu svrhu može da vam ponudi preparat Nikogan, gde ćete u kombinaciji 2 litre Coltrane-a i 1,25 litra Nikogana imati apsolutno rešenje za sve probleme koje možete da nađete u vašoj parceli sa kukuruzom. Jer zemlja ne može sama, Adama. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.